Dobrodošli ljudi u drugu epizodu Sniper 2. Kao što znate, ja sam prešao onaj deo da su oni moji tražili nekog čoveka koji je jedan neprijatelj htio da ga ubije. Sad sam stigao do ovog jer je bio jedno mesto gdje nisam mogao da prođem. I sad nastavljam. Šta mi kaže da ovdje sam? Ajde. Evo, čekaj da upalim ovaj. Bure mi treba. Nema vina. Hoću vina malo. Može. I da ga nožem ubijem. Uzet ćemo snajper. Jer je tata već prešao ovaj nivo. Neka mi on kaže ko je bolji snajper, ovaj tu ili moj. Ovo je bolji. Kaj je bolji? Ne samo da se otarasim više ovih koji su za jednim, pa ću tek onda sa ovoj dvojicu. Ako uopšte neki još. Nema. Ajde uvijem to. Sad. Ajde. Izgleda. Čovjec. Ajde. Još, Yes. Koliko si imam? Tek 3 minuta. Sam trebao da raskočim. Jesu. Ajde. Jesu. Mislim da sam trebao da skočim. Mislim. Ali ja mislim da je postoji neki lakši put. Ne mislim. Pečica. Ajde već imamo. Ko je tamo? Šta? Bre, koliko vas je? Koji? Gde su? Gde su bre? Ja mislim da se ovdje. Mission fail. Aj, dosta. Dosta ti, nemoj više snimati. Nemoj. Idemo. Mission fail. Okej, neću više. Šta? Opet mission fail.
A bre, ne mogu nijednog da rokne. Nema niko. Ugasi kameru. Koja kamera bre, o čemu ti pričaš, koja kamera? Koja? Ova dole. Ovo? Ne, to dole. A.